Dame i gospodo, nadamo se da vam je malo prijela pauza, a u nastavku ćemo govoriti o ulozi nauke i inovacija u zelenoj agendi sa posebnim osvrtom na građevinsku industriju. Pozivamo uvažene paneliste da se popnu na binu. Profesor dr. Jelena Begović, ministarka nauke, tehnološkog razvoja i inovacija, Dragana Korica, izvršna direktorka Saveta zelene gradnje Srbije, docent dr. Nenad Fric, građevinski fakultet Univerziteta u Beogradu, Rade Bučevac, generalni direktor CRH Zapadni Balkan, Nikola Malbaša, direktor Jadran DOO, Zoran Đorđević, VD direktora Pošta Srbije i Aleksandar Vojvodić, CRBC. Moderator ovog panela biće Miloš Maksimović. Hvala, Bevo. Izvinjam se. Dobar dan i dobrodošli na panel Uloga nauke i inovacije u zelenoj agendi sa posebnim osvrtom na građevinsku industriju. Plan je da pokrijemo nekoliko tema, imamo dosta govornika, imamo ograničeno vreme, ali verujem da ćemo uspeti u tome. Dakle, naše glavne teme će biti zeleni standardi u infrastrukturi i građevinarstvu, regulatorni okvir za zelenu gradnju, digitalizacija i novi materijali u gradnji, zatim štednja prirodnih resursa i upotreba građevinskog otpada, struganog asfalta, i mobility rešenja za saobraćaj, lokalna putna infrastruktura i srpska nauka i visoko obrazovanje u funkciji inovacije zelene tranzicije. Dakle, pričat ćemo o tome da li postoje zeleni standardi u infrastrukturi i građevinarstvu i radimo li na regulatornom okviru za ovu oblast, koji su doprinosi digitalizacije novih materijala u gradnji i da li otpad može da pomogne. Dozvolit ćete mi da na početku dam uvodnu reč ministarki Begović. Izvolite. Hvala, dobar dan svima. Naravno, tema su globalni izazovi, međutim, treba da budemo svesni da ovo nije nova tema, ovo je tema koja je već 2000-te, ako se sećate, na Milenijumskom samitu Ujedinjenih nacija vrlo jasno artikulisana i 189 članica Ujedinjenih nacija su se složile da izdefinišu nekih 8 globalnih izazova koje je trebalo u nekom okviru od 15 godina rešiti. 15 godina kasnije neki ti ciljevi su bili dostignuti, neki nisu i otvorena je nova agenda za održivi razvoj koja je trebala da definiše globalne, univerzalne izazove do 2030. godine koje smo trebali da dostignemo. Za današnji panel neki samo od tih ciljeva održivog razvoja koje je izdefinisalo čovečanstvo, naravno održivi menadžment voda, obimnije investiranje u obnovljive i zelene čistije izvore energije, gradovi i druge ljudske naseobine koje treba budu inkluzivne i održive, odgovorna potrošnja, odgovorna proizvodnja, odgovorno upravljanje otpadom, hitne akcije naravno za klimatske promene, odnosno borbu protiv klimatskih promena, održiva upotreba svih resursa prirodnih od okeana do terestrijalnih ekosistema i naravno očuvanje biodiverziteta. I to je ova agenda i nazvana 3P, odnosno za ljude, planetu i prosperitet. I naravno ideja je da čitavo čovečanstvo bude uključeno u ostvarivanje ovih ciljeva održivog razvoja. Na pola puta napravljena je analiza i uopšte nije obećavajuća. Do 2030. godine 600 miliona ljudi će se i dalje suočavati sa problemima gladi. Proizvodni rast je usporen 2022. sa 7,4 na 3,3% u 2022. Ovih dana ste mogli da čitate da porast temperature koji smo želeli da ograničimo na 1,5 stepen Celzijus do 2030. definitivno će se, nažalost, neće se ostvariti i već 2028-2029. očekujemo da ćemo da premašimo. Kao posledica toga i dalje nivo okeana raste, 700 miliona ljudi nema struju. Vrlo je evidentno redukcija u javnom finansiranju obnovljivih izvora energije na globalnom nivou. Obnovljivi izvori energije što se tiče transporta samo učestvuju sa 4%, zaista nedovoljno. Što se tiče obradive zemlje, 100 miliona hektara obradive zemlje je nestalo u periodu od 15. do 19. 90%
zbog ekspanzije poljoprivrede, znači raste nam potreba za hranom, rastu nam potrošačke apetiti, s jedne strane naravno imamo i globalan rast populacije. Što se tiče zaštite biodiverziteta, zaključak je da vrste na ovoj planeti prebrzo nestaju i oko 15% ciljeva održivog razvoja će biti dostignuto do 2030. Ostalo je ili usporeno ili čak u regresiji. Što znači da vreme definitivno nije luksus koji možemo da priuštimo, a takođe stalno se vrtimo u tom krugu da se nešto desi, pa onda reagujemo i to definitivno nije dobra formula. Ono što treba budemo svesni, može da se napravi pomak, može da se napravi razlika, ali ceo proces je vrlo osetljiv. Setite se samo početak pandemije koji je takođe dosta doprineo da se ovi ciljevi održivog razvoja jednostavno ne ostvare. E sad, pitanje je šta da radimo i kako da idemo napred. Naravno, imamo jednu zaista ogromnu kolektivnu moć kao čovečanstvo, a to su obrazovanje, znanje i nauka. S jedne strane, sama nauka mora da evoluira, mora bude otvorenija, mora da bude usmerenija ka ciljevima održivog razvoja, odnosno zaista ka lokalnim i globalnim izazovima sa kojima se svi suočavamo. Šta radimo u Srbiji? Imamo fondove kao što su Fond za nauku, Fond za inovacionu delatnost u koje smo u prvi uložili do sada 50 miliona evra, u Fond za inovacionu delatnost 70 miliona evra kako bi targetirali nauku u naučno-istraživačkim organizacijama, ali istraživanje i razvoj u privatnom sektoru i kako bi ih između ostalo usmeravali i na ciljeve održivog razvoja. Šta radimo? Naprimer, zahvaljujući nauci u Srbiji, omogućavamo prelazak sa industrijske poljoprivrede na održivu, modernu poljoprivredu kroz korišćenje robotike, veštačke inteligencije, razvoja senzora, primene biotehnologije. S druge strane, nauka igra takođe ključnu ulogu u oblastima zaštite životne sredine, ali i razvoja obnovljivih izvora energije. Ako pričamo o razvoju baterija, skladištenju energije, čak i fuziju, zelenom vodoniku, tu sve nauka ima zaista krucijalnu ulogu u razvoju ovih tehnologija. Jedna od tema, naravno, održiva infrastruktura, zelene zgrade, održive zgrade, sada već koncept zelenih, pametnih, održivih gradova koji uključuju i razvoj, znači fokus jeste na energetsku efikasnost, s druge strane na pametno upravljanje zelenim površinama, s treće strane razvoj novih materijala, čuli ste nešto i o tome i to opet zahteva znanje, obrazovanje i nauku. Ono što je Srbija uradila i mislim da je to jedan veliki uspeh ako pričamo o nauci i održivom razvoju jeste da je ove godine u avgustu na inicijativu Srbije izglasana rezolucija Ujedinjenim nacijama da se proglasi dekada, znači međunarodna dekada nauke za održivi razvoj. Šta to znači? Znači poziva se nauka da sa svim učesnicima i svim delovima jednog društva se uključi i pomogne da ubrzamo dostizanje ciljeva održivog razvoja. I ovo je prva rezolucija posle 2000. godine koju je pokrenula Srbija i koja je izglasala. Naravno, šta smo još uradili? Samo dostizanje ciljeva održivog razvoja i sve ovo o čemu danas mi pričamo košta, traži značajna finansijska sredstva. Ono što je procenjeno jeste da taj godišnji jaz u finansiranju ciljeva održivog razvoja je porastao sa 2,5 triliona dolara na godišnjem nivou na 4,2 triliona dolara. To države ne mogu same više da finansiraju i jako je bitno da se uključi privatni sektor. I tu smo bili aktivni i Srbija je jedna od 33 zemalja koja je mapirala šta je to bitno za ciljeve održivog razvoja u kontekstu Srbije, šta je to što imamo već od kompanije i od uspeha i koji nam je regulatorni okvir, kako bi izdefinisali neke prioritete za Srbiju i otključali u stvari i približili privatnom sektoru koliko je bitno, koliko je isplativo i na kraju krajeva vrlo primamljivo da se ulaže u određene oblasti koje su povezane sa ciljevima održivog razvoja. Identifikovali smo pet ključnih sektora za Srbiju.
prehrana, poljoprivreda, obnovljivi i alternativni izvori energije, tehnologija, komunikacija, infrastruktura i zdravstvo i u okviru ovih nekih 13 oblasti za investicije, samo ću neke za današnji panel možda bitne, da pomenem decentralizowana proizvodnja solarne energije, vetroparkovi, tehnologije pametne poljoprivrede, usluge upravljanja otpadom, energetski efikasna stambena infrastruktura i razvoj biotehnologije. Znači, ključna poruka jeste s jedne strane ulaganje u nauku, znanje i obrazovanje, za dalji, kao dalji mehanizmi za rešavanje ovih globalnih izazova, a s druge strane moramo da uključimo mnogo više privatni sektor, što znači da se i od njega očekuje mnogo više istraživanja, mnogo više razvoja i ulaganja u ove jako bitne grane, jer one zaista definišu naš opstanak, i ja ne bih rekla ni na dugoj skali, na relativno kratkoj skali. I samo za kraj nešto što mislim da je jako bitno. Sve ovo možemo da radimo, ali moramo da počnemo od sebe kao individua, od sebe kao društva, kao država, a to je da moramo da nešto i žrtvujemo, pod znacima navoda. Znači, naše životne navike moraju mnogo brže da se menjaju. I evo, samo se setite, ja sam 70. godište, koliko je po porodici bilo automobila kada ste bili mali. Sigurno ne više od jedan, a danas koliko članova porodice, minimum toliko imamo automobila, bez obzira da li ćemo koristiti zelenu energiju, čiste izvore energije, sam materijal da se proizvedu automobili ima svoju cenu i za prirodu, ima svoju cenu i za ekonomiju. I s druge strane, setite se koliko smo govedine jeli kad smo bili mali, a sada u svakom restoranu bez obroka sa govedinom, iako nemam ništa protiv i ja je volim, ne možete da zamislite obrok, a drugi proizvođač metana na ovoj planeti, nažalost, jeste stočarstvo, odnosno životinje koje koristimo u ishrani, pre svega govedina. Moramo svi da se menjamo i moramo da koristimo mnogo više nauku, znanje i naše prirodne potencijale. Hvala. Hvala. O nekim stvari koje ste upravo pomenuli ćemo pričati kasnije kroz pitanja, upravo vezano i za obrazovanje. Ja bih sada dao reč Dragani Korici, odnosno postavio pitanje. Dragana, vi ste kao izvršna direktorka Saveta zelene gradnje Srbije, možda najpoznaniji, da nam kažete da li se i koliko zapravo promenio odnos građevinskih kompanija upravo po pitanju zelene gradnje u toku prethodne godine. Imate li savete za kompanije koje to planiraju, dakle, kako da pribave sertifikat zelene gradnje, i svedoci smo da je upravo na ovom mestu su neke stvari kandidovane i da je onda u protekloj godini urađeno to sa toga, ali evo recite nam kako je trenutno stanje. Pa evo da se nadovežem upravo na to što ste pomenuli, da je ovo bilo ovako ekstremno ubrzano i vrlo uspešno. Tačno je, prošle godine je ovde ministar Vesić izašao sa tim da će da podrži zelenu gradnju, da će vlada da podrži zelenu gradnju, i mi praktično 8 meseci kasnije smo to imali kao član zakona, i to je inovativna stvar, jel da, da se i mogu reći čak i na nekom evropskom nivou vrlo napredno i smeo korak da se uvede pojam zelene gradnje. I ukratko bih samo rekla, vezujući se na onu jučerašnju sesije ovih panela, gde smo rekli da je najbolji izbor miks obaveznosti i podsticaja, i ovaj član zakona je upravo pravi primer toga, jer je uveo sa jedne strane obaveznost za sve nove objekte koji prelaze 10.000 metara kvadratnih bruto građevinske površine, kojih nema mnogo, i to je upravo dobro. Statistika na nivou Srbije pokazuje da u poslednjih nekoliko godina taj broj se kreće, da je stalno pre svega u porastu, da je negde bilo oko 50-ak pre par godina i da se sad približavamo nekoj cifri od 100 objekata na godišnjem nivou. I suština jeste da je to u stvari prava ona mera, da nije previše njih, a opet dovoljan broj uzora koji može da se sledi. Znači, obaveznost za objekte preko 10.000 metara kvadratnih da moraju da implementiraju principe zelene gradnje i da moraju to da potvrde sertifikatom zelene gradnje. Sa druge strane, to je istovremeno napravljena taj miks podsticaj, u smislu da se oni koji
moraju da ide, podrška je od strane države jeste da dobiju benefit u smislu umanjenja za 10% od taksi za građevinsko zemljište koje su u obavezi naravno da za svaki ovaj objekat za lokaciju se plati. Ovo je sa jedne strane obaveznost, ali isti ovaj korac su preporuka i za one, pošto raste broj osvešćenih, da tako kažem, i individua i kompanija koja se bave gradnjom, da idu u tom smeru, možda ne dostižu tu kvadraturu, ali to ih ništa ne sprečava da se opredele za implementaciju zelenog, da to naravno potvrde sertifikatom i oni će biti u prilici takođe da budu podržani sa tih 10%. Ono što je ključno, još da dodam samo uvezano za sam član, radi se na ubrzanoj pripremi pravilnika koji treba ovaj član da podrži. Mi smo član radne grupe kao jedan od ključnih aktera koji je, da kažem, i doprinao ovom članu. I imat ćemo takvu situaciju da taj pravilnik treba da omogući u stvari benefite ne samo za one koji idu na obaveznost, nego i za sve druge, u kontekstu toga da vide šta je to zelena gradnja i da prosto mogu da se opredele, da dobiju jasne smernice i korake kako tim putem da krenu i kako da celu proceduru prođu. Pitali ste me za kompanije, jako je kratko reći šta je izmena za godinu dana. Ja bih rekla da mi imamo jedan kontinuirani niz promena u pravcu održivosti. Savet zelene gradnje već dugi niz godina promoviše tu zelenu gradnju, sad mi to zovemo i održiva gradnja, jer je prevazišlo taj pojam možda i zelenog, ali evo, prati se ta neka zelena tranzicija. Da li možemo da kažemo nešto kratko, da li je direktno ovaj zakon, pa nije mogao da utiče za tako kratak vremenski period, ali ja mogu da kažem, možda pre svega iz ugla našeg članstva koji obuhvata veoma šaroliki, da kažem, profil delatnosti i edukacije i, kako se zove, i kompanije koje investiraju, grade i projektante i kompanije koji su konsultanti iz real estate-a i svaka od njih ima neki napredak u tom pravcu. Bilo da proizvođači idu implementiranjem recikliranih materijala, bilo da smanjenjem energije i produkcije emisije gasova na prilikom proizvodnje svojih proizvoda, bilo da kompanije idu, investitori koji grade, da idu na samu sertifikaciju i pre nego što je postalo, jel, zakonski obavezno, pa čak i možemo reći izvan toga da kompanije i generalno idu na u pravcu neutralnosti, klimatske neutralnosti, da imaju neke strategije, neke svoje ciljeve. Ja mislim, juče smo čuli kolege iz Strabaga da su rekli da i oni su postavili neki svoj cilj do 2040. Ako bih mogla da kažem, ti ciljevi se kreću između, neki su već postavili 2025. vrlo blizu. Znači, ljudi zaista razmišljaju u tom pravcu i to je neminovnost. Ključno je što mi sa ovim pravilnikom i zakonom, ja se nadam da će to pravilnik i pokazati, jer smo mi to testirali unutar naše interne radne grupe saveta, upravo tih raznolikih profila delatnosti, kako bismo dobili najefikasniji model koji treba da sutra zaživi, da ne naleti na zid, nego da bude zaista u prilici da zaživi, da ne bude dobar samo za one koji su već na ovom putu tranzicije zelene, već da bude primenljivi na one koji nisu, da nauče, da sagledaju mogućnosti svoje za novim, evo kao što je i rekla ministarka, mogućnostima za nove delatnosti, nove poslove, da nađu neki svoj inovativni mali kutak kojima će nešto da razvije, pogotovo domaća privreda. Znači, ne bi trebalo da bude nikakvog straha, vremena za prilagođavanje ima i to je pravi put. Evo, pitali ste mi šta bi bio savet, jel? Pa, savet je, mi smo, evo, kao što i kažem, već smo na tom putu tranzicije. Mislim, na tom nam ukazuju i projekti prosto kojima jedan od ključnih kriterijuma nije samo dizajn ili funkcija, već održivost izbija kao prvi, među prvim parametrima za ocenjivanje kvaliteta nekog projekta. I zelena gradnja naravno više nije upitna apsolutno i neka moja sugestija jeste da svi
čak i da idu i da ne idu na sertifikaciju i da hoće i da neće da grade zeleno, da prosto počnu da razmišljaju o svom projektu ne samo kao jednu formu i koja treba da ispuni i da pokrije tu funkciju, već da razmišljaju u tom pravcu održivosti i da krenu prosto, kad razmišljaju o projektu, da u samom startu razmišljaju o čitavom životnom ciklusu objekta. To je nešto što je neminovnost pred nama vrlo brzo, a to je, znači, projektujemo tako da znamo kako ćemo da koristimo objekat, jer evo ovde je tema bila energije i emisije kao jedna od ključnih koja se prostirala kroz sve panele, a upravo u fazi eksploatacije, u fazi upotrebne vrednosti mi možemo te najveće benefite uštede energije i smanjenja emisije i da ostvarimo. Znači, jedan pristup čitavom životnom ciklusu je ključni, rekla bih, u tom koraku ka tranziciji zelene gradnje. Ćemo još o tome. Sada je vreme da čujemo što kaže struka, pominjamo zelenu gradnju, ali da vidimo šta se dešava sa materijalima. Doktore Fritz, kako iz akademske i naučne perspektive izgledaju zapravo građevinski materijali i kako se fakultet prilagođava ovim trendovima gradnje kroz kurikulume? Hvala vam, hvala organizatoru na pozivu da i ove godine učestvujem na konferenciji Look Up, hvala vama na pitanju, ono mi znači jer će mi omogućiti da široj javnosti približim na koji način su teme ove konferencije implementirane u naš svakodnevni život i rad na fakultetu. Naime, pitanje je višeslojno, prva stvar koja se uvijek postavlja kao pitanje je da li je neki fakultet matičan da se bavi nekom temom. Znači, profesor Skoković, o čemu pričam, na jednom od poslednjih veća tehničko-tehnoloških nauka smo shvatili da ne postoji tehnički fakultet koji ne pretenduje da se određeno meri bavi zaštitom životne sredine. Meni je to sasvim logično, zato što nećete naći tehničku disciplinu koja u većoj ili manjoj meri nije upućena na ove teme i s punim pravom se ljudi tim temama i bave. Drugi nivo jeste činjenica da na našem fakultetu imate katedru koja se zove za hidrotehniku i vodno-ekološko inženjerstvo, ona je jedna od 8 katedara. Imamo studijski program master akademskih studija koji traje 2 godine i koji nosi isti naziv kao i ova katedra. Imamo studijski program specijalističkih akademskih studija koji se zove energetska efikasnost. Ministarka malo čas reče, jedna od 5 stvari koje ste prepoznali, energetska efikasnost objekata stambene gradnje. I na kraju, ali ne najmanje važno, već najviše važno, jeste na koji način su ove teme implementirane u kurikulume. Reći ću vam recimo da na osnovnim akademskim studijama građevinarstva postoji obavezan predmet koji se zove osnove inženjerstva zaštite životne sredine. To znači da 300 studenta svake godine odsluša i mora da položi ovaj predmet. Ako pogledate kurikulum, odnosno sadržaj lekcije, u njemu možete da nađete bukvalno sve teme koje se ovde iznose na ovoj konferenciji. Krenete dalje kroz studije, dođete na master akademske studije. Bez obzira da li pričamo o usmerenju na puteve, železnice i aerodrome, gde ljudi uče kako da koriste reciklirane materijale u izgradnji i održavanju takvih objekata. Ako pričamo o hidrotehnici, gde ljudi uče kako se bave prečišćavanjem otpadnih voda, kako da se bave tretmanima pijaće vode, kako da se bave navodnjavanjem itd. Ako pričamo o građevinskoj geotehnici, oni izučavaju ekološke aspekte geotehničkog inženjerstva. Ako nastavite dalje na specijalističke akademske studije energetska efikasnost, znači tu pričamo o 12 predmeta koji se svi bave ovom temom. Na kraju, ako baš hoćete na doktorskim studijama, između ostalog, studenti mogu da uče o upravljanju čvrstim otpadima, deponijama itd. itd. Da zaključim, master inženjer građevinarstva Građevinskog fakulteta u Beogradu apsolutno poseduje dovoljna i više nego dovoljna bazična znanja da sve teme ove konferencije može pravilno da implementira u svoju inženjersku praksu. Znači, mi ga kroz više od 20 predmeta, ovo mi je važno da kažem, na kojima radi više od 20 profesora i saradnika. Da vidite kolika je disperzija, koliki je broj ljudi koji se na građevinarstvu između ostalog bavi i ovim temama. Hvala. Hvala vam. Nastavit ćemo. Gospodine Bučevac, kako je vaše iskustvo u prilagođavanju portfolija proizvoda održivoj agendi koja diktira zapravo manju emisiju CO2. Kako u korišćenju otpada kao pogonskog goriva, kako u ponovnom korišćenju otpada od rušenja i građenja, a budući da ste deo internacionalne CRH kompanije, vi možete da nam prenesete kako izgledaju zapravo iskustva drugih zemalja i kako oni mogu da nam pomognu i koliko smo uopšte daleko od tih drugih zemalja. Samo treba da upalim. Evo ga, to je to. Evo da su. Dobro, pošto smo na ovim prostorima imali malo promjena vlasništva u poslednje vreme, samo bukvalno jedan minut, dakle, kompanija CRH je
globalno najveća kompanija za proizvodnju građevinskih materijala, većinom u Evropi i Americi. Ovde u Srbiji je poznata kroz opet novi brend koji se zove Moravacem, a mi ga poznajemo zapravo kroz fabriku, Popovačku fabriku cementa i našu proizvodnju betona u Beogradu. U međuvremenu smo napravili ekspanziju u Hrvatskoj i proizvodimo Siporex, kako se to ovde kod nas kaže, porobeton blok, za sada samo na tržištima zapadno Srbije. U ovom razmatranju ćemo pričati naravno o cementu, kao jednom od zaista osnovnih materijala koji se nalazi i doseže do praktično svih građevinskih materijala i ugrađuje ono što vidimo u stambenoj i nerezidencijalnoj infrastrukturi. Ono što je bitno da naglasim jeste da ovde postoje, mi ovo radimo već 10 godina ili duže od 10 godina i ono što trenutno vidimo jeste jedno ozbiljno ubrzanje. Rano početi sa nekim temama ima prednosti, ali zapravo svi smo u ovome i sad ponekad se osjećam, ja sam više od 15 godina u ovom biznisu, osjećam se nekako kao da smo kao kompanije, onaj Leonardo DiCaprio, Lookup u stvari, kad malo napravimo paralelu sa imenom konferencije, ali ne napuštamo, ne držimo ono čega smo rekli i pre 10-15 godina, zato što ovakva jedna tema zahteva strast, zahteva zaista ljubav i posvećenost. Ono što je bitno je, kod nas imamo jednu ćerku kompaniju koja se zove Safir i koja se bavi trenutno u ekspanziji, bavi se takođe tretmanom i korišćenjem alternativnih goriva za našu industriju. Imamo tri standardna načina kako pokušamo da smanjimo CO2 u našim proizvodima i samim tim dalje građevini. Jedan je naravno preko čuvenih alternativnih goriva. Mi smo lideri u tome, dostigli smo 40% i tu smo stali. Nema dovoljno goriva. Naše, pomenuli ste upoređivanje sa našim cementarama ili sestrinskim firmama na polju, oni su svi na 80 do 100%. Dakle, tehnologije postoje. Druga stvar su alternativni materijali i kako u proizvodnji poluproizvoda, tako i u finalnoj proizvodnji. U proizvodnji proizvoda situacija je još gora, nemamo alternativne sirovinske materijale, a u finalnoj proizvodnji imamo nekih materijala zaista u milionima tona. I tome smo trenutno posvećeni. Ono što je bitno, i hteo sam da naglasim takođe, da je zapravo fokusiranje na industriji građevinskog materijala jedan ozbiljan udeo skidanja CO2 proizvoda. Dakle, jedan deo rada arhitekte, građevinci, pozicioniranje investicije, životni vek zgrade, sve su to stvari koje utiču na konačni CO2, ali ozelenjavanje same industrije građevinskih materijala je ekstremno bitno u celoj ovoj jednačini. Mogu da primetim da je, nisam bio neko vreme u zemlji, vratio sam se, vidim da se zaista puno radilo. Mislim da je ogroman korak novi zakon o planiranju izgradnji i posebnu uredbu upravljenu otpadom rušenje građana. To je deo cirkularne industrije. To nas neće dovesti do kraja, ali takođe jedan bitan element. I s naše strane, apsolutno smo raspoloženi da se uključimo u kompletnu priču i naše betone, sveže betone, ozelenimo na taj način. U principu, to je to, saradnja sa državom, saradnja sa fakultetima. Građevina je veoma regulisana branša, veoma regulisana. Sve počinje od države, biznis preuzima i na kraju imamo rezultat. Hvala, evo čujemo gospodina Mitrovića da podržava iz publike. Nastavimo dalje, sada idemo ka vama, gospodine Malbaša. Kompanija Jadran, vaša kompanija, ima raznovrsne referencije i velike projekte iza sebe, neki su, jel tako, i u toku. Pa kako je vaše dosadašnje iskustvo, ne samo u izvođenju, jer vaša kompanija, kada pričamo o ovom čuvanju CO2 u početnoj fazi, čuva se CO2 i tako što se pametno projektuje, jel tako? Dakle, vaša kompanija se bavi 3D modelovanjem u BIM-u, koji olakšava zapravo sagledavanje energetske efikasnosti već u fazi projektovanja. I dakle, kako je vaše iskustvo u izvođenju, projektovanju tih energetski efikasnih objekata i objekata zelene gradnje, odnosno kako biste ocenili dostupnost održivih materijala za gradnju na našem tržištu? Kako je trenutno stanje? Dobar dan svima. Znači, kompanija Jadran je uspela da implementira BIM modelovanje u svojim objektima koje radimo.
Samim BIM modelovanjem došli smo do preciznijeg sagledavanja šta nas dočekuje, šta nas očekuje u samom izvođenju i u efikasnijem utrošku energije. Kroz digitalizaciju projekta i simulaciju dolazimo do toga koje materijale koristimo, MEP sisteme i njihov kapacitet, samim tim smo efikasniji, imamo manji utrošak energije i kako se zove i brže završavamo svoje radove. Što se tiče energetski, što se tiče zelenih materijala, mi smo jedan od objekata koji smo trenutno završili, to je simbol Beograda Sava centar, njega smo radili po BRIM sertifikatu. Tu smo kako se zove primenjivali, tu su i na primjer jedan od stvari koje smo koristili jeste da svi drveni materijali su morali da budu iz obnovljivih izvora energije. To je dosta interesantno, zato što je pretpostavljam bio izazov, ali ste uspeli da ih pronađete na tržištu. Tako je, znači na tržištu postoje materijali, oni su mnogo bolje situacija nego što je bila prethodnih godina, postoje sertifikati za te materijale, tako da smo snabdeveni. Dobro, i generalno ovo sa BIM projektovanjem što unapred omogućava zapravo sagledavanje energetske efikasnosti pre nego što to nešto moramo da kažemo, da imamo hands-on je zaista sjajna stvar za čuvanje CO2 u samom početku. Hvala, vratit ću se ka vama sa narednim pitanjima. Sada bih dao reč gospodinu Vojvodiću, odnosno postavio pitanje. Gospodin Vojvodiću, vi dolazite iz China Road and Bridge Corporation, pa koliki je zapravo značaj gradnje fekalne kanalizacione infrastrukture i postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda? Kada pričamo o tome da idemo ka zelenom, dakle koliko nam je značajno da zapravo i to možemo da dovedemo u nivo standarda kakav je ovo i u nekim drugim zemljama. Dobar dan svima, ja bih malo krenuo stvar naopako. Ne da dovedemo i to. Kanalizacija sama po sebi i prečišćavanje otpadnih voda je jedna od onako bitnih tekovina civilizacije, razvoja društva, načina življenja. Kanalizacija sama po sebi, znači sakupljanje, prikupljanje, kontrolisano vođenje i na kraju sakupljanje i prečišćavanje, ispuštanje prečišćene kanalizacije u prirodu, najčešće u neki vodotok, ima prosto nemerljiv uticaj na zdravlje ljudi, na zaštitu voda, na zaštitu zemljišta, na zaštitu vazduha i kao tako predstavlja jedan od preduslova zaštite životne sredine kao jako bitnog elementa ekologije, a svakako u vezi sa time kao nadogradnja, zelena gradnja, cirkularna ekonomija i sve ostalo što podrazumeva ovu vrstu infrastrukture kao preduslov da bi moglo bilo šta dalje da se radi. U tom smislu država Srbija prepoznala potrebu za gradnjom kanalizacije na svojoj teritoriji i postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. I kao neki rezime do sadašnjeg rada, za nešto više od 2 godine, CRBC je izgradio preko 400 km kanalizacije na teritoriji Srbije. Zaista ovim tempom do sada nije toliko mnogo izvedeno. Nikada u Srbiji treba da bude i bolje i može. Postrojenje nije trenutno nijedno izgrađeno iz ovog programa, ali očekujemo da u sledećoj godini imamo jedan broj koji će biti primetan postrojenja izgrađen. Projektom Čista Srbija je obuhvaćeno inače 5200 km kanalizacije na teritoriji Srbije i neki 165 postrojenja za preradu otpadnih voda, od zaista najmanjih do kapaciteta preko 500.000 ekvivalenata, recimo postrojenje u Novom Sadu. To će biti drugo najveće postrojenje u Srbiji. U tom smislu kanalizacija, postrojenja, a nismo možda pomenuli i treći segment koji se odnosi na Centar za upravljanje čvrstim otpadom, koji isto u našoj agendi, odnosno ugovoru, apsolutno predstavlja preduslove ciljeva ove konferencije i u tom smislu mislim da je nemerljiv značaj prosto gradnje i finansiranja u ovu vrstu infrastrukture.
Hvala vam, vratit ćemo se i ka vama sa još jednim pitanjem u drugom krugu. Sada, gospodine Đorđeviću, pitanje za vas, mislim da nam je gospodin Malbaša dao dobar šlagvort sa generalno ovom pričom o BIM projektovanju. Dakle, digitalizacija već odavno doprinosi tome da se smanji zapravo emisija CO2. Sada da čujemo šta se zapravo dešava u Pošti Srbije što se tiče digitalizacije samih usluga. Dobar dan svima, pa evo slušao sam pažljivo sve i naravno lako je i mislim da naravno treba reći svakako šta je Pošta učinila, ali i ono šta je u suštini, slušajući sve one koji su danas izlagali, šta je glavni problem. Mislim da vratit ću se na to šta Pošta radi, ali u suštini svi ovde danas koji su došli već unapred znaju šta je urađeno u Srbiji, šta treba uraditi, bave se verovatno ovom temom, tema im je interesantna i tako dalje. Međutim, ono što je, mislim, krucijalni problem, to je kako građani Srbije vide i koje informacije oni dobijaju o svemu ovome i šta se njima plasira i šta dolazi do njih. Živimo u eri kada ljudi ne vole da čitaju, kad vole poluinformacije, juče sam pričao malo i sa ministarkom na tu temu i dođemo do toga da ministarstvo, recimo, radi dosta na tome, plasira, Srbija radi dosta na tome, nije samo sada se krenulo u sve to, urađeno je mnogo, ali običan građanin ne vidi i ne vidi korist od svega toga i uglavnom se eksponiraju oni koji su protivnici svega toga, koji vide neku svoju korist i svega toga, koji su po pravilu neki negativci, koji plasiraju neke informacije koje nisu tačne i žele da se sve ovo ne sprovede iz samo njima poznatih razloga. Tako da isto i u Pošti Srbije koji ima 15.000 ljudi, vrlo teško je doći do svakog od njih, jer je pošta razuđena, ima 1534 lokacije na kojima se nalazi. Tih 15.000 ljudi treba da bude informisano o svemu onome šta se dešava u pošti i da imaju razumevanja i gde se pošta nalazila, gde se nalazi i gde treba da bude u budućnosti i da ne može da se desi nešto preko noći, da za sve potrebno ulaganje, tako i da ta digitalizacija koja je nažalost kasnila u pošti i koja se trenutno dešava i ta tranzicija koja se dešava je svakako nešto što zahteva istrpljenje i koja će svakako da doprinese tome da sve što se bude uradilo s jedne strane donosi veći prihod, veću korist za poštu, štiti životnu sredinu, a sa druge strane ima i povratno ono što je njima najbitnije, a to je da imaju veće prihode i da budu veće plate. Mi smo svakako gledali kako da krenemo obazrivo u sve to, da ne napravimo i neki veliki iskorak, obzirom da, kažem, malo smo se zapustili sa konkurencijom, pa smo onda u tu digitalizaciju naravno ušli u smerovima koje Pošti kao jednom velikom preduzeću dozvoljava da bude lider i može da se pozicionira tako i to smo krenuli sa e-novčanikom, arhivom, digitalizacijom u smislu papira, finansijskih transakcija. A sa druge strane i ono što je neki core biznis pošte, to je dostava paketa, sad pisama i računa polako nestaje, pa će toga biti sve manje, ali svakako da ono što se radi, što vi kažete da u toj bliskoj budućnosti sve ono što budemo radili, radimo na toj nekoj zelenoj platformi i da doprinosimo svemu onome što je i politika vlade i što je generalno želja svih, a to je da sačuvamo i našu životnu sredinu, pa smo tako, eto, paralelno sa tim krenuli sa uvođenjem solarnih panela, s jedne strane, uštedom električne energije, gde god je to moguće, kažem, 225.100 kvadratnih metara trenutno je nekako se koristi u Pošti Srbije na 1534 lokacije i uvođenje električnih vozila. Pa onda ta električna vozila koja su nabavljena u početku 61 vozila, od kojih 36 dostavno, pa smo gledali da izaberemo jedan grad koji će da bude prvi grad koji će biti potpuno zelen kad je u pitanju bar pošta i to smo izabrali Novi Sad. Sad je trenutno isporuka 95 novih vozila, rade se solarni paneli u Beogradu, još u Kragujevcu i Nišu i to bi trebalo da sa tim vozilima koje u naredne dve godine budu nabavljena, da potpuno tu flotu zameni sa električnim vozilima. Takođe je vrlo bitno, ja sam to prošle godine govorio, da se taj krug zatvori, ceo taj ciklus i da ta vozila ne punimo na klasičan način, već i zelene energije, pa je zato bila želja da s jedne strane uštede električne energije, ali i samo punjenje tih vozila bude iz zelenog izvora, pa smo zato i krenuli sa tim solarnim panelima i nekako se pozicioniramo u tom pravcu. E sad, opet se vraćam na početak, vrlo je bitno da 15.000 ljudi zna zašto se to radi i da ima razumevanja i da to nije
nikakvo bacanje para, već je ulaganje u budućnost. Nažalost, kažem, to je trebalo možda da se desi pre 10 godina i tad je možda bio pravi moment. Sledeći pravi moment je sada i treba da se radi na tome, jer mislim da ako idemo ka tome i ako ministarstvo kaže da je to neka budućnost u kome se mi razvijemo, imamo institute, imamo mlade ljude koji se time bave, onda naravno najveća kompanija u Srbiji treba da prati sve to i da ide ka tome. Dodao bih samo i paketomate koji nisu klasični paketomati kao svi drugi koji postoje na tržištu, oni su 4 puta jeftiniji od klasičnih koje ste viđali možda na benzinskim pumpama, jer ne koriste električnu energiju, dosta lakše se postavljaju, nije potrebna građevinska dozvola za njih i oni se snabdevaju ili iz solarnih panela ili putem litijum-ionskih baterija koje traju 2 godine, tako da i na taj način mi, da kažem, idemo u tom nekom pravcu ozelenjivanja pošte i tog nekog rada koji će pružiti mogućnost da kvalitet usluge se podigne na jedan viši nivo sa 1220 tih paketomata, a sa druge strane da ne trošimo klasičnu energiju. U drugom krugu imaću još dosta pitanja vezano za upravo tu elektrifikaciju i panele. Hvala vam. Ministarko Begović, da li beležimo, da li postoje zapravo inovacije, kako se to kaže, osim naučnih institucija, kaže se i domaće pameti u toj ekološkoj tranziciji? Šta tu možemo da kažemo? Apsolutno, u ovom uvodnom delu sam pomenula da imamo fondove koji takođe i tekako brinu i o zelenoj tranziciji i kroz različite programe, ajde kažem, zadaju zadatak naučnoj zajednici da se bavi ovim pitanjima. Naravno, i same naučne zajednice, to dolazi nekako prirodno i spontano, jer kad pričate o nauci, s jedne strane, i kad pričate o ostavljanju planete u boljem stanju u budućnosti, prvi su naučnici ti koji razmišljaju o tome. Daću neke primere dobrih inovacija i dobrih aktivnosti naših i instituta i fakulteta na kojima se ova istraživanja rade. Kao što znate, 2016. godine Srbija je dosta vizionarski osnovala Institut Biosens. Pominjala sam tranziciju sada iz neke klasične industrijske poljoprivrede ka jednoj održivoj zaista poljoprivredi i u taj institut je do sada uloženo zaista i otvorena nova zgrada ove godine, 34 miliona evra sa zaista state of the art izvanrednom, izuzetnom opremom koja omogućava transfer tehnologije, znači ono što se u laboratorijama dešava, ono što se u istraživanjima dešava, da se vrlo brzo primeni u realnom životu, pre svega poljoprivreda. Mislim da je poljoprivreda, prvo, bez poljoprivrede nam nema života, bez hrane nam nema života, s druge strane i poljoprivreda ima svoje neke loše efekte na životnu sredinu i to nekako mora da se pomiri. S druge strane, imamo rast broja stanovnika na ovoj planeti, samim tim zahtevi za hranom se samo povećavaju i tu bez novih tehnologija sistem je već postao neodrživ. Jedan takav institut kroz digitalizaciju, kroz upotrebu, odnosno primjenu veštačke inteligencije, ali i razvoj biosenzora, razvoj biotehnologije, predstavlja u stvari jedno od rešenja. Takođe, ako niste čuli, ali dosta ljudi je sad već se pročulo, izgradnja Bio4 kampusa u Beogradu kao najveće investicije države u nauku ikada u Srbiji, ali i u širem regionu, ima za cilj takođe da se pružaju rešenja iz već postojeće naučne zajednice, a i da privučemo i međunarodnu naučnu zajednicu da dođe ovde u Srbiju i da u jednom potpuno novom okruženju naučnom, koji podrazumeva prisustvo fakulteta, 7 fakulteta, 10 naučnih instituta za početak, ali i start-up zajednicu koja dolazi kako sa instituta i fakulteta, tako i nekako prirodno iz zajednice, okupljenu oko biotehnologije, biomedicine, biodiverziteta i bioinformatike i veštačke inteligencije. I treća komponenta, od 4 komponente, treća komponenta su kompanije. Znači, želimo da privučemo i na dobrom smo putu istraživačko-razvojne centre kompanija koje će koristiti i naše resurse, ali i mi ćemo koristiti njihove resurse i njihovo viđenje, na kraju krajeva,
vezano za proizvode i usluge koje su potrebne u budućnosti, da kreiramo inovacije u Srbiji. Mnogo pojedinačnih inovacija već postoji od proizvodnje, odnosno od transformacije plastike do bioplastike, razvijanje bioloških proizvoda za poljoprivredu koji treba da zamene hemiju, razvoj mikrobioloških preparata koji treba da čiste zemljište, recimo, od nekih polutanata. To su sve tehnologije kojima se mi bavimo već decenijama, ali sad smo nekako i sa strane ministarstva shvatili, imamo dobro znanje, imamo dobre ideje, ali moramo da radimo na tome da ih pretočimo zaista u konkretne proizvode i u konkretne usluge, i tu nam je jako bitan privatan sektor koji daje jedan pozitivan selektivni pritisak na nauku da se zaista okrene ka konkretnom rešavanju problema. Ja sam vrlo optimistična i zaista sve što se ministarstva tiče radimo na tome da damo svima šansu da razvijaju naše domaće proizvode i domaće ideje, a u tome ima jako puno polja, jako puno ekoloških niša i mislim da imamo šta da pružimo u tom segmentu. Hvala vam. Gospođo Korica, nedavno ste sa Privrednom komorom Srbije i Ministarstvom privrede izradili i predstavili publikaciju Mapa puta za ponovnu upotrebu, reciklažu ili valorizaciju građevinskog betonskog otpada i analiza postojećeg stanja iz oblasti upravljanja betonskim otpadom, a na osnovu prethodno sprovedenog istraživanja. Kako je zapravo stanje, kakve su predviđenja kada je u pitanju betonski otpad u Republici Srbiji? Sad tako kratko odgovoriti samo na jedno pitanje. U suštini, ja ovde imam i supervizora iz prvog reda, pa evo, od Privredne komore. Znači, moram da kažem da okosnica pripreme izrade ove mape jeste bilo istraživanje postojeće regulative kako u Srbiji, tako i u Evropi, takođe i publikacija na tom nivou, intervjui sa privrednim subjektima koji su involvirani u upravljanje otpadom i naravno kroz jednu anketu koja je onako široko sprovedena i što kroz našu mrežu, što kroz mrežu Privredne komore Srbije, što kroz mrežu Inženjerske komore. Malo smo tu, regulativa za beton nije postojala i koristili smo se, to je sad neki, da kažem, trik situacija, koristilo se postojeći zakon koji se odnosi na otpad od rušenja i građenja. I zašto smo se odlučili da možemo da se pozovemo na to? Pa prosto iz razloga zato što beton čini 30% tog otpada. Mala nezgodacija je što je taj mapa puta, vreme za koje smo imali da je uradimo, je decembar 2022. mart 2023. I ona je mogla u tom momentu da se veže na postojeću regulativu. I u tom kontekstu su bili rezultati i zaključci u neku ruku limitirani, jer su tek nakon toga krenuli ovaj zakon o planiranju i gradnji i zakon o upravljanju otpadom, a zakon o planiranju i gradnji je uveo praktično dokument o kretanju otpada kao uslov za dobijanje upotrebne dozvole. Ja mislim da je to onako jedna vrlo velika stavka, ako me pitate iz ugla šta je to što je istraživanje i doprinos tom istraživanju. Možda mogu da dodam još i to da statistika izrade, da je projekat baziran na statistikama iz 2020. godine, gde je rečeno da je registrovano 500.000 tona otpada. Mi smo rekli da je to sigurno mnogo više, ja ne bih sada da ovde nešto, što kaže, procenjujem izvan svega, ali može da se desi da je i više od duplo više. I šta su nam analize ovih anketa pokazale, gde smo imali negde oko 350 odgovora u roku dve nedelje, a 270 i neki odgovor smo uzeli kao validan, pokazali se da kod nas više od 50% uopšte ne vodi računa o tome gde se putanje otpada, da tako kažem, da nemaju selektivno rušenje, da ne postoji primarna selekcija i da ne idem sad u detalje mape, jer mapu puta možete naći na našem sajtu, dostupno je svima da je pogledaju i zaista obiluje i statistikama i podacima. Postoje jako velike razlike u tretmanu otpada između nas i Evrope, drastične su, mi se reciklažom bavimo samo 3%, u Evropi je to blizu 80%, kod nas reciklirani, ajde kažem tako, reciklirani beton odlazi na nasipanje preko 80%, a na deponovanje negde oko 14%. Znači, sve uzeti sa rezervom zbog količine i podataka kojima smo opterećeni bili.
Vodeći se jasno definisanim standardima za upotrebu agregata, mi smo dali neke, da kažem, mogućnosti primene materijala od recikliranog betona kroz sagledavanje nekih konkretnih proizvoda. Ima tu nekoliko tih analiza i predloga, pa da ne ulazim u sve, nemamo, vremenski smo ograničeni. Rekla bih samo da je procena na kraju tih svih analiza da je količina recikliranog agregata može da zameni 8 do 9% prirodnog agregata. E sad, koliko ćemo mi uspeti to da izvedemo, ja mislim da tu postoji i neki drugi lobi. Dogod je na tržištu prirodni agregat jeftiniji, da kažem prejeftin, u odnosu na reciklirani, teško da će moći da se neki veliki iskorak napravi. Ali ipak cilj je bio da se taj, da kažem, proizvodnja recikliranog betona u betonu usmeri, da se u stvari usmeri na reciklirani beton, da se smanji ta zastupljenost, jel da, pogotovo, što kažem, to su rečni izvori uzimanja. Ne bih ulazila ja više u detalje same mape, pozvala bih se na to da je na kraju data tabela kao neka sumarna, onako i vizualno jako interesantno da se sagleda, nekih koraka kojih treba, rangiranih koraka kojih treba preduzeti da bismo mi bili na ovom putu veće reciklaže i primene i u širim, ne samo nasipanje, nego upravo tim proizvodima koji su i sugerisani. I da je naravno usmereno, tačno su identifikovani donosioci odluka koji treba da se tom temom i pozabave. Eto, to je ukratko. Hvala vam. Hvala. Gospodin Bučevac, moje pitanje ima veze sa CPM izveštajem, ali mi deluje da ćete imati i repliku. Kada je gospođa Korica rekla da je osnovni agregat prejeftin, malo vam se onako digla obrva, ali da postoji ima pitanje, pa vi onda i repliku ako želite, odnosno komentar. Prvi tromesečni CPM izveštaj treba podneti već u januaru 2024. godine. U prelaznoj fazi CPM obuhvata kategorije proizvoda iz oblasti proizvodnje gvožđa, čelika, aluminijuma, cementa, đubriva, električne energije i vodonika. Kako se vaša kompanija pripremila za ovu novu fazu poslovanja? Da li vidite neke rizike po domaću industriju? Znači, može replika, ali tako? Na agregate sam odreagovali, kamera snimi sve, ali tako? Pa dobro, može se reći da je nešto jeftino, može se reći takođe da je nešto skupo takođe, znači relativna je stvar, ali zaista moram da kažem, bukvalno jedan minut na ovo što je Dragana rekla, znamo se dugo i napredak koji je ostvaren, nismo ni svesni koliki je napredak u regulativi umeđu vremenu po ovom pitanju ostvaren. Znači, standardi za korišćenje, deo zakona o planiranju i izgradnji, uredba upravljena u otpadu. Znači, postoje bukvalno još par koraka. Znači, pomenuo sam za ovo potrebna strast, da bi se izvuklo do kraja, potrebna je upornost. Dakle, postoji bukvalno, dok je pričala Dragana, pale su mi tri stvari na pamet. Dakle, možemo koristiti u betonima ako ga ima, možemo praviti. Razumete, postoje i standardi i dozvole koje se izdaju, dakle, to nije problem. Imamo deponovanje, znači imamo jasnu diferencijaciju između inspekcije građevinske i inspekcije zaštite životne sredine, još jedno rešenje mora da se donese, i praktično cena koju plaća zagađivač, osnovni princip u generisanju otpada, zagađenje plaća. Dakle, cena koja je potrebna da bude u nekom minusu da bi se određeni biznis stvorio. Ima, bar znam, 10 kompanije koje su momentalno spremne da uđu u biznis prerade otpada od građenja i rušenja. Dragana je pomenula samo jednu njegovu frakciju. Što se tiče CBAM-a i puna podrška, apsolutno u tome... Mislim se samo prvo što pređete na CBAM ili CBAM, kako sam ga ja krstio, mislim da je i Dragana imala za vas nešto, spremila prst. Ne, nije replika, samo sam htjela da pohvalim da je Rade inače bio jedan od konsultanata na izradi ove mape u onom delu privrednih subjekata. Tako da vam se i zahvalim. Hvala na tome. Izvinjam se, idemo sada na CBAM. Dobro, sada. Ma, sedar, pa onda ovo je voda. Dobro, CBAM, znači, mobilizacija oko CBAM-a je zaista neverovatna. Ona je tu do kraja prvog kvartala, svi spomenutih 7 branši ćemo morati da radimo izveštavanje. Još jednu bi stvar hteo da kažem, da ne zaboravim, uloga Privredne komore nikad nije bila veća po ovom pitanju. Znači, naše ekipe iz naših kompanija su bile
na obukama za ovo. Ima još jedan, dva koraka koji moraju da se urade što se tiče da reportiranje, raportiranje bude... Ja ću sad da se osvrnem na potencijalne posledice. Dakle, ovako razmišljajući o ovom pitanju, ovo je jedna od onih tema gde jeste, niste u Europskoj uniji, ne možete da ostanete van. Ostanete van, imate ozbiljne probleme. Dakle, ili svoj SIBAM, ili da se priključimo po ovom pitanju Europskoj uniji. Ostanemo li van, mi imamo problem sa izvozom naše robe u Europsku uniju, aj kažem građevinski proizvode, energije i ono što je obuhvaćeno ovim, i ostavljamo potpuno otvoreni drugim ne EU zemljama koje nemaju, aj kažem, na nekim domenima nikakve standarde da sa svojim proizvodima dolaze ovde. Tako da su to, da je, što se nas tiče, takođe ogromna podrška, učestvujemo već u onoj našoj, da kažem, estavskom udruženju, ili tako, kroz cementnu industriju Srbije, privredna komora, radne grupe ministarstava i ono, puna podrška i da ovo uradimo za dve godine do kraja. Hvala i hvala i na ovoj razmeni koju smo imali onda na početku. Gospodin Fric, kako vi vidite budućnost građevinskih materijala? Dakle, kako fakulteti, pre svega građevinski, mogu da pomognu u privredi, to je s kompanijama, s obzirom na veliku bazu znanja kojom raspoložete iz različitih oblasti, dakle, od materijala, preko projektovanja, upravljanja projektima, a u svetlu tog svetskog zaokreta kao održivoj gradnji i proizvodnji? Pa evo ovako, ja bih rekao na početku da je saradnja s privredom deo identiteta građevinskog fakulteta. A zašto? Zato što naši nastavnici baziraju svoje nastavne autoritete i kompetencije na istraživanju i na stručnom radu. Ne možete predavati stručno-aplikativni predmet ako nemate i lično iskustvo u tome. I to ljubomorno čuvamo, negujemo i razvijamo. Pripremajući se za ovu konferenciju, jedan moj drag prijatelj koji živi u Houstonu i radi u kompaniji Chevron me pitao, jeli, a šta si ti uradio od prošle godine, od ove konferencije na implementaciji zaključaka od prošle godine? I sad drag mi je čovek, stalo mi je do mišljenja, ja se lepo zamislim i kažem, ništa. Međutim, onda sramota me, pa promišljam dalje, ali rekao, ljudi oko mene su uradili jako mnogo. I sad sam ja ovde, tako reći, njihov glasnogovornik. Rezultati prethodnog rada su došli kroz projekte Cirk Boost, koji vodi profesor Ignjatović, kroz projekat Eupolis, koji vodi profesorka Ranđelović. Oba su finansirane iz poziva Horizon. Kroz Zero Water Waste, koji vodi profesorka Ognjanović-Rajaković, koji je finansiran od strane Fonda za nauku. To je ono što je bilo ranije. Međutim, od prošle konferencije do danas ima jedan, ovako da kažem, uspešan istraživački tim, njega vodi profesorka Dobrić, zajedno s profesorom Spremićem i Marjanovićem, insistiram na imenima, važno mi. Oni su uspeli da formiraju konzorcijum, pazite sad, sa Tehničkim univerzitetom u Delftu, gde istraživače vodi, gle čuda, profesor Milan Veljković, naš čovek, i sa Univerzitetom u Coimbri u Portugalu, gde čuvenom profesoru da Silvi pomaže opet naš Filip Ljubinković, koji kod nas diplomirao. Činjenica da oni žele da sarađuju već samo po sebi imponuje svakome ovo od nas i govori o tome na kom se mi nivou nalazimo. E sad, o čemu se radi u tom projektu? Taj projekat pokušava da da odgovor na činjenicu ili već predviđenje da će 2050. godine potreba za stambenim prostorom biti dva puta veća od ovog koji imamo danas. I šta pokušava projekat? Projekat pokušava da odgovori na tu činjenicu kroz modularne konstrukcije. I sad tu dolazimo do materijala. Mog prvog pitanja za publiku, odnosno za sve u sali. Da li može neko da kaže od kog materijala su izgrađeni, na primer, most na Adi, Gazela, Brankov most, termoelektrana Nikola Tesla B u Brenovcu, termoelektrana Kostolac B3, Sartid u Smederevu, Fiat u Kragovicu. Ili ima neku ideju od kog su oni materijala? Da ne gubimo vreme, svi su oni od čelika napravljeni. A drugo pitanje za publiku i sve u sali, da li je iko ikad igde video deponiju čelika? Ja ću da kažem, nije video, zato što ne postoji. Ne postoji iz dva razloga. Kad je čovečanstvo osvojilo postupak dobijanja čelika iz rude gvožđa, ubrzo zatim je osvojilo postupak recikliranja čelika. I druga stvar, proizvođači čeličnih konstrukcija su jako demotivisani da proizvode otpad. Jer kad gospodin Malbaša kupi čelični profil danas, on plati svaki kilogram 100 dinara. Odseče 2 metra viška, to želi da da u sekundarnu sivinu, dobije 15 dinara nazad. Vrlo je demotivisan, jer jednim rezom u radionici izgubio 85% vrednosti materijala. Znači, nema otpada. Čelične konstrukcije omogućavaju da imate najviše nivo implementacije ekoloških standarda, to je reuse. Čelik je materijal koji možete reciklirati, što je za nas niži nivo, i ponovo koristiti, što je za nas viši nivo.
U zemlji Srbiji postoje, bar da ja znam, dva izvedena primjera reusa čeličnih konstrukcija. Jedna je, moram da pohvalim parking servis u Beogradu, oni imaju čitav niz mobilnih parkirališta koje su u stanju da demontiraju i montiraju na drugom mestu. Drugi primjer je most na reci Savi, na reci Tisi kod mesta Ada u Vojvodini. Taj most je prenet bukvalno iz Nemačke gde je premošćavao reku Dunav. U ovom trenutku, čini mi se, Bumit, da se zove kompanija, radi na tome da svoju fabriku za proizvodnju aditiva u građevinarstvu iz okoline Celja potpuno u celosti konstrukciju premesti u okolinu Aranđelovca. Za raspone do 20 metara armirano-betonske konstrukcije u Srbiji su konkurentne, pogotovo ako imate zaštitu od požara. Međutim, onog trenutka kad investitor bude počeo da razmišlja o tome šta će da radi sa svojom betonskom konstrukcijom nakon 50 godina, koliko će ga koštati da je odnese na neku deponiju, i to počne da računa u svoju investiciju, mislim da će ova priča mnogo da se promeni. Čelične konstrukcije možete dizajnirati da budu kao Lego kockice, montažno, demontažno. Hvala, može slobodno aplauz. Ništa bolje od organskog aplauza. Gospodine Malbaša, evo čuli smo ovo kako se seče, ali pričat ćemo o nečem drugom. Da li su kompanijama potrebne dodatne obuke, podsticaj i pomoć za donošenje odluka u ulasku zapravo u ovakve projekte? Šta je po vama ključni argument za ulazak u projekte zelene gradnje i da li trenutno radite na takvom nekom projektu? Šta je trema, Čuto? Dobro. Znači, što se tiče dodatnih obuka, one su uvek potrebne, pogotovo u građevinskoj industriji koja stalno ide napred, i obuke, pogotovo kod projektanata koji projektuju, pošto od njih sve počinje, one su potrebne, potrebni su upoznavanje sa novim tehnologijama, materijalima, kako bi objekti bili ispoštovani i uređeni po zelenoj agendi. Što se tiče nekog ključnog argumenta za ulazak u projekte zelene gradnje, to je održivost kao osnovni postulat za očuvanje životne sredine i poboljšanje kvaliteta života. Ok. Hvala vam. Sad, budući smo se nekako vratili ponovo, da kažem, na teren obuke i znanja, ponovo bih pitao vas, gospođo Begović, ministarko Begović, dakle, juče u okviru panela koji smo ovde imali, Evropska energetska politika na primjeru regiona, pokrenuto je pitanje zapravo znanja i inovacija. Dakle, da li zbog kadrova koji će nam biti potrebni tek u budućnosti, mi treba već sada da prilagođavamo dodatno, iako smo čuli sve što rekao i dr. Fritz, dakle, da dodatno prilagođavamo i program visokoškolskog obrazovanja? Da, u stvari kompleksno pitanje kojim se naravno ne bavimo samo ovde u Srbiji, na globalnom nivou se dosta time bavi. S jedne strane, razvoj tehnologija, određenih tehnologija, se dešava takvom brzinom da je jako teško predvideti u kom će smeru otići. Biotehnologija, kvantum computing, veštačka inteligencija, neke nove oblasti u nekim klasičnim disciplinama. S druge strane, dolazi sada do spajanja, nekako završili smo sa tim, sa tom diverzifikacijom, pa svaki mali deo neke naučne oblasti još ima 100 nekih delova, sad se opet to sve spaja i preklapa, gde informacijone tehnologije su apsolutno ušle u sve oblasti nauke, gde se gube barikade i neke linije koje su odvajale matematiku od fiziku, hemiju od biologije, i to sad postaje jedno neko opšte znanje koje na dnevnom nivou više ne možete ni da ispratite, zaista šta se sve dešava. E sad, koji je pristup u obrazovanju? Jedni su za to da, s obzirom da je teško predvideti šta će biti, koje će nam zanimanja već trebati za godinu, tri godine, pet godina, znači ja ne govorimo o 50 godina unapred, da je jako bitno da decu učimo osnovnim principima i da budu svesni da će u toku života imati neke U-turnove u svojim karijerama i da je to sasvim normalno, da će morati ceo život da uče, ali sa tim osnovnim principima oni će biti spremni da prihvataju nove oblasti. S druge strane, kažu, ne, ali nama treba već sad ove godine ljudi koji, sad ću možda i da karikiram, ali stvarno kad pogledate sa veštačkom inteligencijom, stručnjak za razvoj algoritama, za veštačku inteligenciju u marketingu, koja preuzima sada ulogu čoveka i vodi vašu marketinšku kampanju. I tu morate budete brzi i da reagujete
brzo. Što znači neka mešavina, definitivno ti osnovni principi su nekako neka stalnost i to mora da se zna. S druge strane, morate da imate efikasne mehanizme, recimo dualno obrazovanje koje je sada uzelo maha i postaje vrlo efikasan mehanizam kako kompanije koje imaju istraživanje i razvoj, koje imaju određene specifične potrebe koje se vrlo brzo menjaju, kako da dobiju kadar koji je već spreman i može da uđe, jel tako, i da radi i da zadovolji potrebe kompanija. Pretpostavljam da neki mešoviti model, naravno univerzitet mora brže da se prilagođava, to je, mislim, svuda u svetu zaključeno, pa naravno i u Srbiji, i mora da bude fleksibilan, mora da prati šta se dešava, to govorim i za srednje obrazovanje, čak i za osnovno obrazovanje, moramo da decu pripremamo na ono što dolazi, jedini problem je što baš i ne znamo do kraja šta dolazi, tako s jedne strane osnovni principi, s druge strane neki mehanizmi koji omogućavaju brzo da mogu da se mladi ljudi koji su vrlo prilagodljivi, da imaju mehanizme se prilagode za određeni period vremena, ali mislim da ćemo na 5 do 10 godina biti svedoci ogromnih, ogromnih promjena i što se tiče vrste posla, vrste zanimanja i na kraju krajeva znanja koje je neophodno nekome da radi i da doprinosi na isti način kao do sada. Hvala vam, to je na liniji onoga što smo još pre nekoliko godina, ako smem da dam neki zaključak, imali kao mi nemamo sada škole za poslove kojima će se naša deca baviti, a zapravo će sa tim nekim osnovnim postulatima, pa onda specifičnim usmeravanjima koje će se takođe brzo dešavati, ćemo doći do odgovora. Hvala vam. Gospodine Vojvodiću, vraćamo se opet na ovaj deo koji ima veze sada, pomenuli ste impresivne brojeve, kilometražu zapravo i kanalizaciji, tako dalje, međutim, pomenuli smo mi ovde i otpadne vode. Kakav je uticaj industrijskih otpadnih voda na proces prečišćavanja otpadnih voda? Šta možemo o tome da kažemo? Industrijske vode su različito porekle i u skladu sa time ti zagađivači su vrlo raznorodni. Postrojenje za preradu otpadnih voda uglavnom su biološkog tipa, obzirom da prečišćavaju fekalnu kanalizaciju. I u tom smislu industrijske otpadne vode, odnosno zagađivači, mogu da imaju jako negativan uticaj prvenstveno na rad postrojenja za preradu otpadnih voda. Pretpostavimo da imate neku industriju koja u svom radu ima potrebu za korišćenje kiselina, neutralizaciju. Ti hemijski procesi, kad dođu u kontakt sa bakterijama koje definitivno rade posao na postrojenju, jednostavno ih pobiju. To postrojenje onda je van funkcije minimum 3 do 4 meseca, zavisi od veličine postrojenja. I vi morate da očistite, operete, ispraznite, zasejete kulturu i tako dalje. Sve to vreme postrojenja, obzirom da je sva kanalizacija usmerena ka njemu, sve vreme to postrojenje radi kao protočni bojler. Vi morate da ispuštate negde tu kanalizaciju. Postoje se pitanja šta je sa prečišćavanjem. Dakle, industrijski zagađivači imaju izuzetno veliki uticaj. O njima mora mnogo da se vodi računa. Država je to prepoznala na način da se veliki zagađivači obavezuju, ali do kraja 2024. godine da izrade svoje predtretmane. Šta to znači? Da vodu koju ispuštaju u kanalizaciju dovedu na nivo kvaliteta fekalne kanalizacije, znači ono što postrojenje može da preradi. Dalji problem kada je industrijske otpadne vode u pitanju, kad su je to što ne ispuštaju svi svoju industrijsku otpadnu vodu u kanalizaciju, nego ispuštaju koje gde. Nelegalno, neregistrovano, u vodotoke, u jaruge, u bilo šta. Mišljenja smo da država definitivno mora tu da ozbiljno zauzme stav po pitanju da je nemoguće, nedozvoljivo, pardon, ispuštanje industrijskog zagađenja bilo u kanalizaciju, bez prethodnog tretmana, bilo u okolinu, jer inače ćemo doći u situaciju da ogroman novac ulažemo u bazični deo zaštite životne sredine, a efekti da budu praktično nikakvi ili vrlo mali. Pa recimo, zamislite situaciju, mi u okviru programa Čista Srbija treba da radimo kanalizaciju i postrojenje u 11 banja. Između ostalog, u 11 banja, banje znamo, turizam, lečenje i tako dalje.
I sad vi imate situaciju da taj potencijal koji je Bogom dan upropaštavate time što kanalizacija ne radi dobro, što postrojenje ne radi dobro, što tamo neko ispušta iz svoje mesare jednostavno bez kontrole u kanalizaciju svoj otpad, tako da veliki uticaj industrijskog zagađenja može da bude, naravno, rešivo je, ali je neophodno da se apsolutno pod kontrolu stavi ispuštanje zagađenja iz industrijskih pogona. Hvala vam, i upravo zbog toga služe ovakve konferencije, da se kandiduju teme i da se sagledaju realno sve opasnosti. Nama je ostalo još nekih 3 minuta do kraja, pa onda prelazimo na vreme koje je ostavljeno za pitanja. Nadam se da ćemo uspeti. Ovo imamo još 2 pitanja u ovom krugu. Gospodine Đorđeviću, malo čas ste pominjali, dakle, ovo sad vraćamo se malo na temu imobilitija. Pominjali ste električne automobile u Pošti Srbiji, pominjali ste solarne panele sa takođe ponovo impresivnim podacima. Ja ću sad jednu ličnu, ovaj jedan lični ugao. Često imam u rukama poneki električni automobil i imam priliku da kažem, merim kako ljudi komentarišu kada gledaju prikaz nekog takvog automobila i često hoće kažu, pa da li energija za pokretanje tog automobila, kako je došla, da li je ona zelena. Vi ćete zapravo imati šansu upravo da imate svoje, odnosno imat ćete svoje solarne panele i svoje električne vozila, drugim rečima, kao što ste pomenuli, to će biti ne perpetuum mobile, ali će biti jedan, da kažem, koliko toliko zatvoreni krug. Možete li malo više da vam kažete o tome? Pa jeste, pa malo pre sam i pomenuo, besmisleno je nabaviti samo električne automobile ili nemati mogućnost da ih iz nekog zelenog izvora energije napajate, odnosno da se oni snabdevaju tom vrstom električne energije i onda se sve obesmišljava. Mi smo naravno paralelno sa nabavkom električnih automobila krenuli sa postavljanjem solarnih panela i upravo je to bila želja da u 4 velika grada, gde su veliki potrošači kad su u pitanju električne energije, to su preradni centri, deo električne energije upravo iskoristimo i za punjenje tih automobila. Pa je tako Novi Sad, Beograd, Niš i Kragujevac opredeljeni da upravo oni budu ti gradovi koji će biti i snabdeveni električnim energijama, ali i postavljeni solarni paneli. I ono što je bitno, to je da razmišljali smo da li da idemo parcijalno pa da svugde damo pomalo električnih automobila ili da idemo kako smo gde uveli solarne panele tako da i budemo potpuno, da kažem, zeleni i da postavimo i električne automobile, pa smo se odlučili na to. I sada uvek dolazite u dilemu da li i koja je to granica, gde možete i šta možete da radite. Evo, mislim, bez obzira na sve to, bez obzira što edukujete i postoji bojazan da ćete ostati bez električne energije kada vozite automobil, i mi dolazimo, eto, u firmi do toga da ostanemo na putu bez električne energije, odnosno praznog automobila, pa se onda postavlja pitanje, to sam dosta često video negde, da dolaze oni koji donesu neki agregat koji upale i onda kao napune privremeno taj automobil koji onda ode na benzinsku pumpu gde se napuni električnom energijom. Tako da mislim da mi moramo da idemo, da kažem, šire malo ka svemu tome i da rasprostranjenost tih punjača bude veći. Možda je Pošta jedna od institucija, kažem, obzirom da ima 1534 lokacije, da bude interesantna. Nama to nije core biznis i tu svakako nama treba neko partnerstvo sa nekim ko je veliki, koji želi da ulaže, jer to je onda obostrana korist. Ako mi idemo s jedne strane u nabavku tih automobila, koji treba da budu i nekim malim mestima, uvek dajem primjer, recimo Medveđu, onda naravno toj Medveđi mora da postoji način kako da se napuni to vozilo, ali opet i u krajnjem slučaju i ta Pošta u Medveđi da se snabdeva električnom energijom i da iz tih solarnih panela ostatak teke električne energije utroši na korišćenju u toj Pošti. Pa onda bi se taj nekako smisao zatvorio u potpunosti i onda bi i ono što je, ja mislim, krajnja poenta, to je da stanovnik u Medveđi kupi električni automobil i koristi ga. Eto, to je. Hvala. Vi potencijalno, zapravo Pošta sa potencijalno toliko velikim brojem kvadrata možda postane energetski gigant. Evo ja, ako neko čuje, ako me se sete sa nekim procentom, zamislite da kad bi svaka Pošta imala i punjač. Dragi, gde ćeš? Ide da pošalješ pismo. Ne, idem da napunim auto. I pošaljem pismo. I pošaljem pismo. Ok. Vreme za pitanje nam je na redu, ali prethodno bih samo dao reč ponovo vama, ministarka Begović, da završimo prosto ovaj deo konferencije, pa da onda pređemo na pitanja. Koliko je privreda spremna da koristi savremena rešenja kako bi zapravo došlo do dekarbonizacije njihove proizvodnje, kao zaključak?
Da, evo, čuli smo dobre primere, čuli smo da imamo i kompanije koje izuzetno razmišljaju i svesni su posledica nečinjenja po pitanju smanjenja emisije štetnih gasova i efekta staklene bašte. S druge strane, ja mislim da smo i mi kao individue vrlo svesni posledica sad već na dnevnom nivou. Mislim da treba raditi i treba objašnjavati i građanima i svima tu posledično uzročnu vezu i zašto radimo svi na tome da se smanji emisija štetnih gasova. Opet ću da pomenem, nauka jeste jednim delom rešenje, promena naših navika takođe drugim delom rešenje i s jedne strane odgovornosti na državama da kroz regulativu, ali i kroz podsticaje na neki način usmeravaju celu priču i državni i privatni sektor, a s druge strane jeste velika odgovornost i na kompanijama. Opet ne možemo da zaboravimo, kompanije rade za profit i samim tim dogod se ne kreira jedno ekonomsko okruženje, finansijsko okruženje, regulatorno okruženje, da oni vide i svoj benefit, a s druge strane da budu svesni nekog šireg benefita i šire slike. Mi se sve vreme i pričamo o jednoj široj slici, a to je da imamo jednu planetu, da je dosta efikasno uništavamo i da to moramo da zaustavimo i kao pojedinci, i kao organizacije, i kao države, i na globalnom nivou, i da toga moramo svi da budemo svesni. Mislim da mnoge kompanije jesu svesne, ali mislim da to mora se proširiti možda i na neka srednja, mala mikropreduzeća, jer bez aktivnosti svih nas, od građanina do kompanije, do države, kao što vidite, efekat nije dovoljno snažan. Hvala vam. Dame i gospoda, sada je vreme za vaša pitanja. Imamo nekih desetak minuta na raspolaganju. Evo, smanjili su nam malo jer smo probili, imaćemo pet minuta ukupno. Ako se ne varam, gospodin Dejan Ilić je imao prvo pitanje iz prvog reda, samo da stigne mikrofon do vas, samo dignite ruku, gospodine Iliću, da vas pronađe koleginica. Evo tu, vi ste nešto ranije bili i na Bini. Izvolite. Ja mislim da do 27. godine nauka i firme imaće odličnu situaciju da primene ono sve što su sanjali i firme da ostvare ekstra profit. Ja koristim ovu priliku da se zahvalim u svoje lično ime, u ime skupa, našoj dragoj Jeleni, koja je dala odlučujući doprinos da Srbija dobije Expo 27. Jelena, veliko hvala. To nagoveštavam zato što mnogo nas malo zna o tome, a ovo je idealna situacija da sve primetite što je znamo i što će treba da se uradi. Hvala još jednom. Hvala, gospodine Iliću. Da li imamo još pitanja ili pohvala? Ako može, samo dignite ruku, ako imate pitanja, ako ne. Evo, izvinjam se, u sredini, evo, izvolite. Dobar dan, Ivan Jelašević iz firme Forwerk Autotech iz Čačka. Gospodina Đorđevića, pitanje, da li ste razmišljali na temu sada kada kupite električne automobile i ugradite solarne panele, da li će to uticati na organizaciju transporta? Da li ćete automobile morati da punite danju kada imate besplatnu energiju, a transport da vršite noću? Odnosno, čak i za sve, da li će sama gradnja industrijskih objekata morati da bude takva da više koristimo, odnosno da proizvodimo toku obdaniste kada imamo tu neku besplatnu električnu energiju, a da zapostaje možda neku treću smenu koja je doduše nama koji se bavimo industrijom i problematičnija za organizaciju i da obezbedimo ljude u toj trećoj smeni. Hvala. Ja produžem prvo, gospodine Đorđeviću, vi da odgovorite. Pa, kompleksno je pitanje obzirom da Pošta Srbije svakako želi da promeni i sam način rada i da u novoj organizaciji koja je rađena sada po uzoru na Austrijsku poštu i Slovenačku poštu i sam princip promeni, tako da smo mi, bez obzira na ove električne automobile, razmišljali o tome da sama organizacija koja sada postoji transporta između velikih gradova i koja se obavlja noću, ali u manjim gradovima distribucija se radi na lokalu u toku dana, se proširi u više smena. I mislim da ugradnje i tih brzih punjača omogućava da oni vrlo brzo i u toku transporta, u toku utovara
koji traje nekada pola sata, sat, mogu sasvim dovoljno da se napune i da obave posle celu turu i da faktički završe ono što se od njih traži do opet sledećeg korišćenja. Ono što je bitno sada, mislim da to je manjkavost trenutnog poslovanja pošte, jeste ta neiskorišćenost vozila upravo u nekim u slobodnom nekom delu, u nekom gepu koji se nalazi u radnom vremenu i nama dosta često i to i predsednik nadzornog odbora nam sugeriše da vozila stoje. Naravno, mi gledamo da u ovom trenutku nemamo toliko posla i verujem da će taj e-commerce u Srbiji dosta više da zaživi kako vreme bude odmicalo, ali u svakom slučaju je želja naša da ta naša vozila ustupimo i možda nekom drugom i da on koristi naša vozila i naše vozače i time imamo veći prihod. Tako da mislim da svakako i danju i noću će da se radi. Uglavnom noću radimo sa velikim transportnim kamionima koji rade međugradske prevoze i transport između logističkih centara. Hvala. Da li neko želi odgovor vezano za to? Promena objekata, kako ćemo? Evo, možete vi, gospodin Počević, izvolite. Nisam ekspert za elektroautomobile i večita je debata, možete naći hiljade članaka na tu temu, ali možda ovako jedno, pošto takva mi je struka iz nekog prethodnog života, možda je jedno pitanje pre nego što bilo koju obrađujete temu iz ekologije, zapitate se, pričamo o lokalnoj ili globalnoj temi? Znači, kako ja vidim, dakle, imate jedan fenomenalan primer, inspiraciju drugima sa ovim elektromotorima, sa električnim. Druga stvar, imate smanjenje uticaja na lokalnu sredinu u smislu disanja jednog drugačijeg vazduha. Dajem primer, pored ovog što ste vi pomenuli u pitanju, je li tako, balansiranja ili vraćanja u mrežu ili punjenja na zelenu energiju. Ova prva dva su ozbiljna, još jednom, ovo je tema strasti, to moram da kažem još jedan put, tako da svaka inspiracija dobro dođe, jer ništa ne ide tek tako samo od sebe. I druga stvar, lokalna životna sredina nam je mnogo bitna, gde budimo, spavamo, ustajemo, hodamo, šta dišemo, koju vodu pijemo i onda dolazimo do one nevidljive globalne CO2, gaz bez boje, ukusa i mirisa. Ali to je to. Gospodine Đorđeviću, imate nešto da dodate? Hteo bih da dodam još iz prvog kruga, sam hteo to da kažem, ali nekako mi se nije namestilo da nikako u svom izlaganju to kažem. Pominje se obrazovanje koje je vrlo bitno. Ja bih pomenuo, i to je upravo sad ima veze sa ovim odgovorom i to me podstaklo, kultura je takođe vrlo bitna i u suštini i obrazovanje i kultura moraju da idu paralelno i vrlo je bitno da ljudi znaju i značaj svega toga i da porodica utiče i ja mislim da kada želimo da sačuvamo, a umemo da kad odemo iz naše Srbije vrlo brižljivo vodimo računa o tuđoj životnoj sredini, samo to treba da se primeni ovde, ja mislim da će sve biti potpuno drugačije. Vam, evo i gospođa Korić, imaš jedan komentar za kraj i to otprilike to, nemamo više vremena za pitanje. Izvolite. Samo bih trebala da kažem da propustila sam da pomenem i to da je noseću ulogu u mapi su imali kolege sa građevinskog fakulteta, fakultet je član Saveta zelene gradnje, pa da se ne osjećaju, evo, zaista fakultet je veoma jak i to se vidi u svim aspektima. Na kraju krajeva, evo i građevinski inženjeri su među najtraženijim profilima u državi trenutno. I a konto jučerašnje pomenute situacije, neko je rekao da se građevinski sektor prepoznaje kao najpodobniji za cirkularnost u kontekstu teme nauke i inovacija naše drage ministarke i nadovezujući se na Nenadovo pominjanje CirkBoost projekta, rekla bih samo da u Evropi Horizon projekti, da smo, u stvari, mi smo deo tog CirkBoost projekta, jedan među 28 partnera Evrope, da postoje modeli upravo za cirkularnost, jer se taj projekat odnosi, čak smo i dva Horizon projekta članovi, i to oba se bave u stvari pilotima koji treba da ispitaju modele cirkularnosti u građevinskom sektoru da bismo kasnije njihova rešenja mogli da implementiramo. Hvala vam na tome. Dame i gospodo, ja se izvinjam što smo malo probili termin za ovaj panel. Zamolit ću za jedan veliki aplauz za naše paneliste. Hvala.